Juliet Bogosian, stručnjak za navike u ishrani iz Los Angelesa, tvrdi da je moguće naučiti mnogo o nečijoj ličnosti samo na osnovu toga kako jede. Da li vodimo računa o tome kako i šta jedemo u ovoj današnjoj priči, nije važno. Danas je važno za koga jedemo. Možda vam to zvuči čudno, ali poslušajte o čemu se radi. Pošto nam je hrana potrebna svaki dan, Food and Food na Slovenskom trgu u Staroj Pazovi odlučio je da danas jedemo za Stojana, kako bi se što više novca prikupilo za njegovo lečenje. Od samog početka akcije razmišljali smo kako da se i mi uključimo, na koji način da pomognemo, i smatrali smo da je ovo najbolji način da uključimo što više građana kroz naš posao, da se pomogne Stojanu da što prije ozdravi. I veliki broj kolega u gostu se uključio i pozivam ostale sve kolege da se priključe akciji i da podržimo Stojana da što prije ozdravi. Svako ko je danas kupio sendvič ili nešto drugo u ovom kiosku brze hrane, napravio je zajedno sa Stojanom jedan korak ka njegovom ozdravljenju. Da li redovno dolazite na ovaj kiosk? Ne, baš redovno tako, ali sam bio pre neki dan pa sam saznao koja će biti akcija, zato sam došao. Jedeš ovde svakodnevno ili si čuo danas za ovu akciju pa došao? Pa ne baš svakodnevno, ali tokom nedelje 2-3 puta, ali da, čuli smo za ovu akciju i mislili smo da je dobro da dođemo ovde da iskoristimo to. Pored kioska je i kutija za dobrovoljne priloge, tako da spram svojih mogućnosti i prolaznici mogu da pomognu ovom dečaku. Podsećamo da je malom Stojanu za transplantaciju koštane srži u Nemačkoj potrebno 300.000 evra. Ovih dana očekuje porodica Radeka uplate iz Australije i Amerike, gde su također organizovali razne akcije i s tim sredstvima će na računu imati oko 200.000 evra.